U večerašnjoj epizodi emisije Svadba iz mog kraja. Gledat ćete. Bila je sportski tim, bila je fudbalerka. Očekuje nas jedna prava srpska tradicionalna svadba. Očekujemo 800 ljudi. Blagosloven Bog naš svakda, sada i uvek ove vekova. Ljudi, što blokiraste put? U jednoj srpskoj srednjoj školi upoznali su se jedan Vlade i jedna Suzana. Danas, nakon 8 godina srećne veze, rešili su da krunišu svoju ljubav po starim srpskim običajima. Dobrodošli u svadbu iz moga kraja u Gornjem Milanovcu. Ovaj šumadijski grad osnovan je pre manje od 200 godina, ali je od uvek bio važan u istorijskom i ekonomskom pogledu. Danas smo ovde zbog ljubavi dvoje vedrih i mladih ljudi, koji veruju u ljubav i tradiciju. Ja sam Suzana Solujić, imam 25 godina, iz Gornjeg Milanovca sam. Trenutno sam još uvek student. Studiram grafičku tehniku na Tehničkom fakultetu u Čačku. Ja sam Vlade Krinić, imam 23 godine. I zaposlen sam u firmi Džedovina u Kuštunićima. Upoznali smo se u srednjoj školi u Požegi. Tamo smo učili zajedno, mislim, u istoj školi. I preko zajedničkih prijatelja, ali tamo je sve krenulo. Već 8 godina kako smo zajedno. Pa, bila je sportski tim, bila je fudbalerka, tako da smo imali i sličnih zanimanja. Ta neka ljubav od malena uz brata, pošto smo živjeli ranije u selu, onda smo tako, imali smo svoju livadicu gdje smo stalno igrali fudbal i odatle je sve krenulo, onda smo počeli zajedno da treniramo u takvu ovdje u Milanovcu. S tim što sam ja upisala srednju školu, ja sam prešla u Požegu klub da igram poluprofesionalno i odatle je krenulo i onda sam u Čačku bila i tu je već, da kažem, u kraju. Tu sam privela kraju. Lepo im ide ovo dodavanje. Sve je to kako treba, ali kakav je Vlade van fudbalskog terena? Vlade je dobar dečko, stvarno, što se danas tiče momaka kakvih ima i da te prevare i to, Vlade je tu uvek kad treba i nije samo za mene i za druge, stvarno je dobar dečko, gde retko danas može se nađe. Pa Suzana je dobra devojka, to ne može niko da ospori. Što se tiče toga, sve što treba, ona hoće da pomogne. I pogotovo što smo mi na selu, ima dosta više poslova nego da, u samom gradu. Da, ne stidim se ničega što se toga tiče. I stvarno imaju životinje. Meni nije problem i da uđem i da pomognem njihovima i u štali, ko krava, ni stvarno mi nije problem. Ne stidim se kao što danas mnoge devojke se stide toga. Moja porodica se bavi stočarstvom, ali naše mleko ne predajemo, nego mi pravimo sir i kajmak i još tu otkupljujemo na par mjesta. Tako da sad kad Suza dođe, to će mojima biti velika pomoć. M igra fudbal, M ume sve da radi na imanju. Svaka čast. Ja sam ranije u nižim razredima osnovne škole igrao folklor. Jer mene i sestru je privlačila ta tradicija, nošnja. Voleli smo da igramo. E, posle, u osnovnoj školi Pranjanima je se stvarao orkestar trubački i sve je tako počelo. 2012. godine smo formirali orkestar i otac smo zajedno. Putovali smo i u Poljsku i u Crnu Goru na nastupe, ali mi najviše volimo, što kaže, kad smo među našim ljudima, kad sviramo svadbe, veselja, da usrećimo ljude jednostavno. Sutra moji drugari iz orkestra dolaze kao društvo, a drugi orkestar svira.
Dakle, bit će baš veselo venčanje. Očekuje nas jedna prava srpska tradicionalna svadba. Očekujemo 800 ljudi, pratnjih svih običaja. Znači, to naši vole i mi volimo i iz takvih smo porodica tradicionalnih gde se održava to i slave i sve. Tako da, eto, jedna tradicionalna svadba će biti. 800 zvanica. Ovo je svadba koja obećava. Idemo do Suzanine kuće da pogledamo kako teku pripreme za veliki dan i da se upoznamo sa šumadijskim svadbenim običajima. Ovde se pravi neka specijalna pogača. Kako ide? Odlično. Sad ćemo da razvučemo i da pripremimo. Si ti završila sa svim? Pa ja jesu. Treba još da podignemo venac i mušku ekipu da podignemo jabuku i... Pa dobro. To je to. Znači još to. Idi mi donesi margarin iz frižidera. Dobar, zet. Nećemo se žaliti. Dobri su. Dobar je zet i okej. Okay. Ja sam već ovo... To je nešto što mislim da majka svakako je ima, ali ja posebno nju imam i sina, ali ona mi je mnogo više od njega. Volim ih isto, ali ćerka je nešto što se ne meri ni sa čim. Žao mi je, takva sam. Šta da vam kažem? Baš mi je teško, ali ona mora da ide, život mora da ide dalje i naravno da svako svoju sreću grati. Teško mi je u svakom slučaju, jer navikla sam i na nju i na sve. Mislim, ona mi je baš bila u kući mnogo. Mnogo mi je značila, a opet kad ostaneš sa dva muškarca, to je mnogo drugačije. Mislim da neće se zažaliti prijatelji što su dobili s nju. Eto, ja mislim kao majka, ali ne znam, opet vidjet će i oni, ali ja ne kažem, meni je zet okej, sve super. Nemam razloga, znači... Zet je stvarno toga tiče okej. Okay. Nemam zamjerke. Tašta hvali zeta lepo. Idemo do njegovog sela koje je nedaleko od Gornjeg Milanovca. Pripreme su odavno počele. Ipak ne zaboravite da je ovo velika svadba za 800 ljudi. Sad vršim pripremu za kupus. I radim i u restoranima, ali šatra mi je omiljena. Predjelo nam treba suhomesnato oko 150 kg. Salate isto oko 160 kg. Sir 60 kg. Kajmak 30 kg. Kačkavaj 40 kg. Onda kupus 200 kg. Meso 120 kg. Znači dimljena rebra, sveže, slanina. Onda začini luk 30 kg, mas 40 kg, pripremimo sve i onda sutra pakujem, ujutru ložimo vatru i kuvamo. I onda do 2 sata bude jedan kuvan. Pogaču mesim, prijateljsku, oni će sutra prijatelji da lome pogaču. To ide iz naše kuće, nosi se sa buklijom u torbi i kad bude sutra svadbenski kupus, znači uz kupus se lomi pogača. Prijateljska. E, baš ti hvala. Mnogo volimo svi da se veselimo, ja sam isto veseljak. Ona je glavna gore sa prijateljima. Da. Ona voli sa prijateljima gore, se veseli i tako. Očekuje ovo od nje sutra. Očekuju od prije mnogo. Tako i treba, ovakvu priju nema svako. A u dvorištu je spreman i Jokićen svadbeni venac za kapiju. Tu je i jabuka koja će biti izazov za Vlada. Jabuku smo vezali žicom, uvezali da bi stajala, da se odmah ne bi, kad pucaju, rasturila. Da se malo pomuče. Oni sutra kad dođu, prvo treba da obale jabuku da bi mogli da uđu.
Ako ne obale, nema ništa, vraćamo ih. Pa ako je dobar strelac, trebali bi odjednom, ako je loš, pomučit će se. Ovde sa nama je moj otac Milenko, moja majka Vesna, moja sestra Violeta i moja sestra od tetke Saška, Aleksandra Saška. Pripreme za toliko svadbu ne traju toliko dugo. Ako se sve dobro organizuje, znači to je poslednjih možda, da ne kažemo, neki duži vremenski period, ali u poslednjih 5 dana to je onako bilo malo žešće. Uz dobru organizaciju nije problem. Treba da kupus kuvamo, tu je kuvar stigao da priprema, pa mora da se nagleda da bude to kako treba. Postavljanje šatra je trajalo jedan dan. Znači, imalo nas je dosta vladovih kolega, onda komšija, rodbine, znači, tako da smo uspeli za jedan dan da završimo. Pošto nemamo tako veliki restoran da tako dosta zvanice, a inače dosta prijatelja, dosta rodbine imamo i mi, i moja supruga, i onda vladove kolege, drugovi iz osnovne srednje škole, ne možemo da primimo drugove, drugarice, to, a da izostavimo rodbinu. Tako da smo morali da tu napravimo neki kompromis, pa smo morali po šatru. Koliki šator izgleda kao sportska hala? Ovde su sa nama moji roditelji, brat, uža, braće i sestre od obe tetke i sa jedne i sa druge strane. Najuži, što se kaže, koji su nam u ispomoći. Sutra dolaze prijatelji, kobaljuju prvo jabuku. Kad se obali jabuka, ulazi dever od Suzanog brata, kupuje sestru. Biće svašta nešto. Pa možda bude i da ukradu mladi cipelu ili neko ukrade barijak ili sve to može da se desi sutra. Običaj je takav da devojke ne udate sa mladi na strane ovde kod nje, kite kuću, venac i tako to. Bitno je da smo mlade, ne udate i spremne da pomognemo. I vesele. I vesele. Pa ostale su nam još neke mašne da završimo za venac i da zakačimo ovde na ogradu. To nam je još neke sitnice su nam ostale, ali uglavnom veći deo posla smo i završili. Dobro, vi to pritegnite da slučajno ne padne. Mlade devojke dodaju poslednje ukrase da sve bude savršeno za veliki dan. Stigle su i elegantne torte, specijalno napravljene za ovu priliku po želji naših budućih mladenaca. Majka je dobra. Dobra, vredna. Mislim, dugo se znamo, tako da lepo se slažemo i s njom. Ipak vidjet ćemo. I sa budućim prijateljima i tako da smo ti podjednake generacije i ono, baš smo se uklopili. Znate kako kažu, glupo je hvaliti svoje dete, to drugi treba da kažu. Sutra obaramo jabuku, ja, Dever i eventualno još 2-3 drugara, pošto je to ipak u gradu, da se ne bi mnogo pucalo. Jabuka na kojoj je visini postavljena, to je najmanji problem za nas. Ako ne uspemo da obaramo jabuku, ponećemo brusilicu, pa ćemo preseći stup. Pa, brat je vredan, dobar je. I još će snajka malo da ga uvede u red, pa ćemo da vidimo. Biće još bolje nego što jeste. Ja studujem u oktobru, tako da snajka dolazi, a ja odlazim. Snajka dolazi, ćerka odlazi, šta ćemo? Do sad ja nisam nijednom videla da plače, a Boga mi, evo je pušta suze, ovo će biti isto vatreno krštenje. Brat i ja smo nekako, pošto sam ja jedinica, nas dvoje smo nekako uvek bili nekako najbliže. Mislim, i sa sestrom sam isto bliska, ali nas dvoje se nekako najbolje razumemo. Najviše smo se tukli kad smo bili mali. Jeste, to je bilo zanimljivo. Ali sad se slažemo baš dobro i baš mi je drago što će Snajka da dođe ovde i eto. Suzanu svi vole, a da bi joj dolazak u novi dom bio lepši, tu su i prelepi aranžmani od Hortenzija. Krnjići vode računa o svakom detalju, jer nije mala stvar sutra oženiti sina pred 800 zvanica.
na našu srpsku pravoslavnu svadbu. Od ranog jutra zvanice dolaze u mladoženjinu kuću, donose poklone i sedaju za sto da se malo okrepe od dalekog puta. U Suzaninoj kući sve deluje tiho i mirno. Da se mlada možda nije uspavala? U dom Solujića dolazi naša Mirka da vidi ima li treme. Verovatno majka i otac, jel? Da. Dobar dan, majka. Dobro nam došli. Vaše ime? Nemo ćemo majka. Mira, to smo nas dve, Mira, Mirka. Dragan. A, drago mi je, drago mi je. Napolj, vidimo ovo, pink, cvetovi pink. Jeste to vi brinuli o tome? Nismo, malo više mlada o tome. A mlada voli to sve da bude na nivou. Pa pravo da vam kažem, i jeste. Nekako kuća vam se vidi već s puta, pa lepo cvećemo. Da ima ovde posao, da vam ja kažem oko cveća. Pa dobro, brinemo i mi oko cveća, da, ja, ali ona o to dekoraciji. Ona bira boju koja si to. Pa dobro, čekaj, to isto taj. Da, to je to. Tašna, mašna, što bi se rekla sa Halinama. A kažete mi, kakav je vaš sad osjećaj pred dolaza gostiju? Uzbuđenje. Je li moguće da vi imate 800 zvanica? Mi ne, ali prijatelji naši imaju... To svi ste sad vi? Da, naravno. To je mi, što se kaže. Da, malo da, imalo bi više. Bila bi hiljadu, ali nema gde da sedi. Nema šator od hiljadu. Pa, da. Eto. Eto za nekog biznis. Šator za hiljadu ljudi da se napravi. Evo, vidiš. Pa vi će samo dok se ispozdravite sa svima, ceo dan prođe. A pod šatrom je baš veselo, iako nisu još svi došli. Kola peškirima. Sva kola koja idu u svatove, mi smo sestre. Trenutno samo vruće, a za ostalo ćemo se snađemo. Na kola se stavljaju tradicionalni svadbeni peškiri i naravno cveće. U kuhinji je velika gužva. Sa kuvarom je još 12 žena u ekipi. Da bi sve bilo kako valja. Ručak za ovu svadbu zahteva dosta vremena. 7 sati stavili, spakovali i sad se kuva. I do 2 sata će biti kuvan. To je zemljane posude sa Zlatibora. I najbolje, što kažu, se kuva, ukus dajem ja, ali i normalno meso, ali tradicija je da u zemljani lonac. Kad prokuva, znači posle toga od 4 do 5 sati da kuva skuvani. Da se odigra jedno kolo na brzinu i onda može da se krene po mladu. Barjak je spreman kao i svatovi. Suzana se ipak nije uspavala, naprotiv. Bila je vredna, a tu su i sestre koje joj pomažu oko venčanice. Ovo vrata, kakva su ovo deca ovde? Šta je ovo? Gde sam ja? Tu su i deca. Ajde, izvolite, ulazite, kipo. Da li je ovde neko Suzana možda? Niste vas dve? Si ti Suzana možda? A ti? A kako se ti zoveš? Mila. A ti? Sara. Sara, dobro. A evo je Suzana, zdravo. Ćao. Mirka, drago mi je. Ćao, Mirka, ćao, Mirka. A, pink tonovi. Da, to znači deveruše, a? Tako je. Drugarice, kume, sestre, šta je ko? Sestre. Rođene, nerođene? Tetka. To je rođene. Sestre, tetka je kod druga majka. Jeste, tako. Tako da. Da li si spremna? Spremna. Čekamo mladoženju. Pa će se on čekati ili ubrzo, a? Nećemo ga valjda čekati toliko dugo. Pa dobro, ima, koliko sam ja razumela između vas dvoje, kilometraže neke. Ima. Da, da? Čekat ćemo malo, ali dobro. Pa naši zadaci su da je dobro obučemo, da je sredimo i to obično radi devojke koje su neudate i koje
su najbliža rodbina, tako da najbolje smo nas dve bile i pomogli smo je da se obuče. Ništa, ajde, detalji neki, još minđušice, da. Lančići, sve spremno, sređeno, da vas ostavimo, pa se u nekom prvom običaju vidimo. Koji nam je prvi običaj? Pa prvi običaj je obaranje jabuke. Ja mu prvi put da to cilja, puca. Mule se reći. Mislim, imao je proba, ali ovo je prvo. Aha, jeste nešto puno to zavezali nekim kanapima, žicama. Kao manje. Štedjeli su ga. Treba da se potrudim. Treba da se potrudim. Naravno, kako smo mogli. Dobro, dobro. Da. Ne, ja sve ovako izbojim i svadbom, skupljam po jedan po drugi savjet pa da znam za svoju. Da. Devojke, spremajte se, prelepo izgledaš. Pink boja, sve super, pa se vidimo kasnije. Vidimo se. Dok je sestre Kite, naša nevesta je mirna i nema tremu. Ali zato sa nestrpljenjem čeka Vladov dolazak. A mladoženja dolazi u velikom stilu sa upaljenom bakljom. Vlada sada čeka pravi izazov. Obaranje jabuke. Na sreću tu su i njegovi prijatelji koji mu pomažu da uspešno obavi zadatak. Bilo je više Mišanđija, mladoženja, dever, par drugara tu koji su pucali jabuku na obale. Hteo sam da pucam, ali nisam otkočio pušku. Ja dok sam otkočio pušku, onda su skinuli jabuku. Ali pucao sam u nebo. Visoko je postavljena mala jabučica. Nije baš nešto preterano bilo, strašno što je u gradu, ali opet oštro oko je uradilo svoje. Bravo za strelce! Kapija je otvorena i mladoženjini svatovi ulaze u dvorište. Svatovi ne mogu tako lako da uđu u kuću, jer ih na vratima čeka mladin brat. Pokušavali su da uđu, ali mi smo zaključali vrate, ja sam zaključao vrate i onda nisam im dao da uđu. Probali su da ne plate da uđu, ali morali su da plate. Onda su svi plaćali i mladoženja, mladoženji otac i majka i dever, svi su plaćali i onda smo ih pustili na kraju. Kad su dovoljno sumu platili, koliko mlada i košta. Prvo pare pa roba, ajde. Zoveđen, treba mi ne, ne, da doplati. A to, dolazi vam. Kako možemo da damo pare, a ne znamo pare. A to je roba. Ti si moj brat. Čekaj. Ne, pa nije. U ljudi, ću da nije. Ne, pa nije. A moped? Kao neka mopeda sad, začekaj. E, moped, ti si moped. Ajde, niste mi rekli. Ajde, ne, si teza. Kad smo kupovali mladu, potrošili smo dosta para, bilo je malo i svađe, i tu raspravke i svega pomalo. Tu i dever, i mladoženja, i zetovi, svi smo tu dotirali da platimo za vladu. Daj, vidimo. 12 sati u opštini, brat. Šta je? Tebe je poslednje uzimali. Inače mi imamo venčanje. E, nećeš i daj. Znači pa ćeš daj. Ne daj. Dobro je prošlo, kaže da su počeli svi da daju pare. I sve krva, i mladoženja, i dever, i svi kažu da su svi davali zato što...
Ne znam zašto, ali verovatno da bi se brže to radilo. Znajući brata kakav je, nisu jeftino platili mladu, to jedino mogu da vam kažem. Na ulazu smo kupili te kape koje prave mladine sestre su pravile te kape koje smo mi kupili, onda smo nosili kroz celo ono protokol venčanja smo nosili te kape. Mlada kiti devera deverskim peškirom i tek kada je zadovoljna kako on izgleda, izlazi iz kuće da pozdrave svatove. Ja sam bio iznenađen, iskreno, oduševljen, iznenađen, kada sam je video da je izašla. Čudno mi je bilo kad sam video venčanice. Zato što je muški tip, devojke nikad nije nosila nešto, niti se šminkala, niti se nosila haljine, stalno trenerke i tako to. Odmah sam počela da plačem, toliko mi to bilo. Prvo, ja nisam mogla da zamislim uopšte o tome, pošto je ona takav tip da je jednostavno privržena sportu i to jednostavno nisam mogla da zamislim. I onda kad sam je videla, baš me ona pogodila. Moj posao je, dakle, glavni bio da ga ja prvo okitim. Ono što obično na barijak ide jesu ćebe, peškir. Peškir stavljaju i sa mladoženjine strane i sa naše. Zatim tu sad idu razne smicalice, veš, muški, ženski, deči, neka igračkica i tako slične stvari, majice i slično, šta god padne na pamet. Bitno je da bude zanimljivo kako bi barijak mogao što bolje da se proda. Negde i barjaktar, koji treba da otkupi od mladine sestre ono što će nositi tokom cele svadbe. Ovo ti je najvrednije. Ovo ti je najvrednije. Ne padaj na provokacije, brate. Ovo ti imamo, je. Nema, ili sve ili ništa. Tako to. Ta gać je 200 dinara, brate. Stefan, ja bi dao 1000 dinara za to, ne bi više, majke. 1000, vam ponudi nešto, brate. Ne ide ti. Nemoj da zaboraviš, ima još jedne gaće vredne. O, to sam ostavila za kraj. To ti je 400 dinara, brate, u vrh glave. Za gaće. Ti ponudi pa se osramoti. Kamere, ti imaj si, nema osisa. Ne znam šta bi ti rekao. Testo na prosima. To ti je za gaće. Ovo ne može da obuče, gledaj. Znači, ovo mu vredi bar 50 evra. Bar 50 evra. Samo vredi ga ne može da obuče. Može. Ako je 50 evra. Gledaj. Ajde, dajte, nemoj da se sramotiš sad predobrojiš. Ovo, brate, dosta je za gaće. Jedne... Sramote, sramote. Pa, boga mi, malo su se osramotili sa mladoženjine strane. Šalim se, naravno, to je sve više da se napravi neka šala. Nije to stvarno do toga koliko će para dati, već da je to napravimo malo neko zezanje. Pa, cenka se, znaš, ono, kao ide to, kao na vašaru i to. To ti ide, znaš ono, daš ovoliko, daš onoliko, dosta je, nije dosta i to je to. A još jedno i da srste. Još jedno? Još jedno. Prepolovi tu jednu, brat. Ajde, još dve i pa ide. Dogovor. Izvolite.
sad čuva, vidjet ćemo da li će do kraja večeri sačuvati. Možda će morati još jednom da plati. Moja je uloga danas na svadbi da ceo dan čuvam mladu da ne ukraduje. Svatovi su krenuli ka Gornjem Milanovcu, gde će se prvo obaviti opštinsko venčanje. Moram da vas zamolim da ovde sad pred svedocima odgovarate glasno i jasno. Da li vi, Vlade Krnjiću, svojom slobodnom voljom uzimate za suprugu ovdje prisutnu Suzanu Solujić? Kako ćeš? Da. A ti ga sad očepi za inat pred svima. Da li vi, Suzana Solujić, svojom slobodnom voljom uzimate za supruga ovdje prisutnog Vlada Krnjić? Da. Hvala. Ja vas molim da se izjasnite o svom novom prezimenu. Vlade? Ja ostavim pri svom prezimenu. Hvala. Uzet ću njegov prezimen. Ja vam sve čutam. Ja vam u svoje lično ime, u ime Skupštine opštine Gornji Milano, čestitam da se složite, umnožite, poslušate jedno drugo. I evo vi ovdje vaš čestitka, imate izvod. Možete ga koristiti, a svakako može. Ovim je venčanje završeno. Ja vam se zahvaljujem na pažnji. Hvala. Gospođa i gospodin Krnjić napuštaju opštinu upravo venčani. Sa svatovima su se uputili na crkveno venčanje. Pa ovde je običaj da se na to crkveno venčanje ne ide niko sa mladine strane, nego samo sa mladoženjine. I onda jednostavno da bi se i svi skupili, da bi svi zajedno mogli da krenemo ovde prijatelje, onda smo se skupili u tom restoranu, eto da se malo pripremimo, da malo podignemo atmosferu i da svi u veselju krenemo ovde. Crkva Svetog proroka Ilije u Kamenici, selu u opštini Gornji Milanovac, podignuta je oko 1920. godine kao spomen crkva. Njeni zidovi s polja i iznutra obloženi su spomen pločama, koje su posvećene stradalima tokom oslobodilačkih ratova Srbije. Vlade i Suzana odabrali su ovu crkvu, koja je nedaleko od Družetića, kao mesto na kojem će razmeniti svoje zavete pred Bogom. Blagosloven Bog naš svakda, sada i uvek ove vekova. Mero slatka, spasonosna, i na zemlju Boga svodiš. Hvala Bogu, stavimo pred Boga i tu konačnu reč dajemo i to je to. Mislim, ima tu menjanja, ali što se kaže, ta je glavna reč i to je prvi put i poslednji, što bi se reklo, pravo i pravilno kako treba. I na nebo nas uzvodiš, aliluja, aliluja, aliluja. To se nigde ne računa ako nisu oba dvoje izvršili, mislim, venčanja oba dva. I u crkvi, svugde, i ako da Bog, da imaju i dete, što kažu, koliko će. Imaš li, Vlade, dobru i slobodnu volju i čvrstu nameru da uzmeš sebi za ženu ovu Suzanu koju ovdje pred sobom vidiš? Da. Da se nisi obećao drugoj nevesti? Ne. Imaš li, Suzana, dobru i slobodnu volju i čvrstu nameru
da uzmeš sebi za muža koga Vlada, koga ovdje pred sobom vidiš. Da. Se nisi obećala drugom čovjeku? Ne. Pa, venčanje u crkvi je bilo prelepo, stvarno su me oduševili. Prvi put da sam prisustvovala od početka do kraja venčanju i bilo je stvarno prelepo. Neka Gospod milostivi da da se sljedeće godine ovdje okupimo i na krštenju. Neka ste mi živi, zdravi i Bogom blagoslovljeni. Neka ste srećni. Amin, Bože, daj. Neka je srećno. Čestitajte jedno drugom. Pokušavala sam da ga gazim, ali me malo venčanica sabotirala i nisam mogla da nađem cipelu. Nisam mogla ni da podignem venčanicu da vidim gdje. Tako da nisam uspjela. Suzana kao udata žena i pred Bogom sada jedva čeka da pozdravi svoje roditelje koji nisu bili na crkvenom venčanju. Svatove je na putu sačekala neobična prepreka. Ljudi, što blokiraste put? Šta se dešava? Neće moći proći. Neće moći proći. Zbog? Kakav nam je ovo običaj? Lepo. Preprečili smo put, pošto je običaj kod nas u kraju da se mlada poji vodom tu na prvom mostu kad izađe iz crkve. Mi smo zetovi taj posao odradili, ona treba da kad pije vode, da slomi čašu i idemo dalje. Ko pravi te kape? Vi birate slike ili neko vam napravi? Mi smo te kape kupili. Aha. Od prijatelja, jeste, oni su nama podali. A oni su vas sredili. Da bi oni prošli, jel tako? Pa dobra vam ta logika. Vi kupite, platite na Drini, a na Ćupri vratite, jel? Na Ćupri mora da se vrati, ne. Dobro, dobro. I to se u parama plaća, jel? Nema nekih pogača, cipela, špeškira. Samo pa. Dobro, možda ja da otkupim tu neku kapu. Koliko vam košta ovo, pa da imam i ja na glavi. A dobro vam je ovo, prvi put viđem. Ovo je iz vaših krajeva, je li tako? Jeste, jeste. To je stari srpski običaj. Koje li su pre muškarce lepili, pitam mi se ja i žene, kako li su pre lepili kad je ovo sad malo drugačija, drugačije vreme. Da ja vratim kapu što je sigurno, sigurno, a vi čekajte. Dalje nećete moći. Vlastna rampa, izvolite. Stigli ste u cilj. Stigli ste u cilj. Idemo dalje. Evo na mlada. Ajde, mlada! To je naš običaj šumadijski, da zetovi prepreče put, da napoje mladu, da se plati, da se napoje mlada na potoku, da bi joj sve teklo kao taj potok u životu i dalje u život. Zete, šta je problem? Ti udaješ danas ili nećeš? Da ideš kući? E, ona je se udala. Ja sam završila svoje. Mlade, vode se. Ne veze, možemo mi preko brda. Andrija, da obiđemo, e, nije problem. Torte ćemo stići peške gore preko brda, nije problem. Samo pobjede. Ajde, ajde, se da neki dinar da prolazi. Zabi pucaš. Ne. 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 A pa te moramo da pregledamo na mašinu. Pregledaj. Ajde. Ajde. Ej, ljudi, gledaj šta kao para ima. Ona su falsifikat, vidi. Sipaj pare u... Čak, idemo, ajde. Dakle, sad ja si bagović. Evo i kapio. Čekaj, ispomenu čanik gledat. Ajde, četvršte. Evo je, ovo sve. Kod izmičeš to? Ja se ovo sitnijem kod vinke. Povela za vraćanje kusura, ajmo sad nekutne. Ono je on grupi. Nema, mi da sipa i vodu, gotovo. Ladna voda. Neću li sada da izaći vode? A to je za vodu, a sad za prolaz. Ajde. Evo. Tako je gotovo! Treba li odi? Mlada je popila i razbila čašu na mostu.
da pokaže ko je glavni. Ne? Na šumadijskoj svadbi najvažnije je da se spremi dovoljno para za sve neočekivane prepreke. Sve krva čeka na kapije. Yes. E sad, zetovi su stali i oni ne daju mladencima da uiđu, yes, dok odbud sve krva ne dariva da ju puste snaju da uiđu u dvorište. E tako je običaj kod nas. Novčanik se opasno ispraznio kod devera. Svi su potkupljeni i mladenci mogu da uđu u dvorište. Suzana baca jabuku i žito po dvorištu, da bi joj bračni život bio zdrav i plodan. A sada je sito na redu. Sito se prevrnulo i palo sa krova. Mlada nije zadovoljna, ali ne sumnjamo u nju. I drugi pokušaj je uspešan. Pa iskreno, ona kako je pričala, mi smo mislili da iz petog puta neće baciti, ali iz drugog je uspela, malo je zezao krov, tako da, ali uspela je da baci, pa tako da bilo je super. Malo me oluk sabotirao, nismo očekivali, ali okej, šta da radimo. Bože moj, što kažemo, 8 godina je prošlo, to je više kao neki običaj da obavimo, sve tih 8 godina govori, tako da je. Nevesta podiže i ljubi nakonče, pa ga dariva odabranim poklonima. Ona iznela darovinu, tako sam i ja kad se oni, moj sin ženio i ona kad je došla, isto. Ja sam imala 6 zetova. Mladenci ulaze u kuću i Vlade treba da prenese Suzanu preko praga. Za malo da mlada udari glavu. Nismo ušli, nego sam ja nju uneo u kuću. Preko praga, da, i onda sam sedela njegove majici u krilu. Mladoženja majka je spremila tu slatku i vodu i onda mladoženja prvo služi mladu, pa mlada mladoženju, da steknu neko poštovanje između njih. Imate neki orkestar? Da. Kako se zove? Orkestar Aleksandra Vasiljevića. Pa to je neko moj. Vasiljević, pa što ne rekao ste. Dobro, i šta se imate u orkestru? Pa imamo 3 male trube, 3 polubasa, 1 bas i bubanj. A šta ti sviraš? Tenor. Ti? Isto tenor. A šta nam svira Mladoženja? Mladoženja svira trubu, malu trubu. I kakav je? Pa eto, dobar je. Jel vredan, jel vežba, jel radi, jel dobar bio u solfeđu, kako već to sve ide, ili više na talenac oslanja? Odličan, pa, odličan je bio. Nešto ste mu drugari, nego stvarno. Ne, stvarno. Da. I jel ste imali već situacije da na veseljima svirate? Pa da, naravno. Skoro 10 godina aktivno sviramo. Jel, kako ide? Bakšiš, da. Dobro ide? No, da, i već raz imamo svirku tu u okolini. Pa vi ste carevi. A da. Znači, stižete svadba kod druga, 800 zvanica i još pa svirka. Danas, sutra. Možda mi svratimo i na to veselje da vidimo kako je. Tu ste, pozvani ste tu. Hvala vam. Budete mogli svratiti da snimite malo. Ja sam večeras celo večer sa vama i ja se nadam da ćete vi instrumente izvaditi da ću ja vas čuti. Potrudit ćemo se, ako stignemo, naravno, i ovde da uklopimo. Ja bih volela, a na vama je da vidite da li ćete danas razočarati ili ne. Naravno, potrudit ćemo se sve što je danas. Hvala vam. A pošto smo u Šumadiji, red je da se odigra i neko kola. Ja
Nije baš zgodan, da vam ja kažem. Pa nije. Ne, do tebe je ona sigurno došla. U to sam sigurna. I jao, da sednem i ja malo i mi imamo dušu. Jao, ja ne uradi prvo najvažniju stvar, a to je da vam čestitam. Čestitam od srca. Ceo život da traje, pa da se i u sledeći život, ako ga ima, prebaci. Daj Bože. Da budete zaljubljeni, srećni i veseli kao danas. Hvala. Jeste stigli na svadbi da se jede nešto, kad ste mladi mladoženi? Ja pravo vam kažem, ja nisam jeo ništa. Pa stigne se. Ali tu ona pozitivna trema, zadovoljstvo, sreća. Zato kad dođe ta što ovde... A, to sam čula. A, zato ti nisi jeo. Koji je taj običaj, da čujem ja? Pa običaj je da zet prevrne tanjer i da bojkotuje, da neće da jede dok mu se ne plati. Do, i onda kad je zet zadovoljan sa količinom u tom okrenutom tanjiru, okreće k tanjer i počinje da jede. Jeste. Kako je s bunom? Pa, malo stiže, ali... Ajde, žene uglavnom burme i nose, ali muškarci umeju da skinu baš... Da. I to znači da će odmah na lanac da pređe burma. Boga mi neće. Boga mi neće. Da čujem, jel neće Boga mi ili Boga mi oće? Pa vidjet ćemo. Pa vidjet ćemo. A evo konačno i mladinih. Krenuli smo ovamo, prijatelji, sa ovnom i... pogačom i buklijom, to je tradicija naša, se nosi u torbi pogača. O, takav je običaj, što veći ova, ništo veći rogovi. Sve po običajima, kako i dolikuje. Sad očekujemo moje, onda idu igle i konac sa mojim bratom. Mladina svita ne sme da progovori ni reč sve dok Suzana uspešno ne obavi zadatak sa pletivom. To se kod nas nosi tradicionalno igle, nosi brat Mladin i onda uđu u sobu da ne pričaju ništa s njom. Da, znači, unesu igle, izručuju krila, ona pokupi malo pleti. To je neka tradicija naša, ne znam zbog čega, ali eto, naša tradicija koja se godinama tako radi. Ovaj veoma stari običaj simbolizuje plodnost i blagonaklonost predaka prema potomcima. A Suzana sada može konačno da se pozdravi sa svojim najmilijima. I veselje zvanično može da počne. Čekamo prvi ples i posle plesa bacanje bidermajera. Čekamo moje, nismo uspeli zbog njih da ih ispoštujemo, naravno da bi svi bili tu. Svi su na okupu, a Prija ispunjava obećanje i predvodi zabavu. Bilo je veselo, mnogo jedva smo i krenuli, tako da nismo mogli muziku, svi naručuju, svi se vesele. Vlade je stvarno mnogo dobar dečko i baš je onako pravi za nju. Ipak oni su od srednje škole zajedno, to je prva i prava ljubav, tako da nema greške u tome. Moje će srce da ostavi trag, tvoja sam. Ja sam se nekoliko puta i rasplakala, zato što stvarno, ono, sestra mi je i dirljivo je sve to. Devojke, spremite se, sad će bidermajer da poleti. Jesi imala prilika još bidermajera da uhvatiš ovo premijerno? Ovo mi je treći. Pa možda još tri godine, a?
Tri Bidermajera, tri godine. Da, tri Bidermajera, tri godine. Šta misliš? Nemoj da to znači tri muža. Ne, ne, to nikako da ne. To nikako, to nikako da ne znači. A ovo je zaštita neka, jel? Da nije tata? Da, vidim ja o čemu se radi. To je neka tri muža, tri Bidermajera, tri godine. Šta vam odgovara, kažete mi? Pa ovo je treći Bidermajer u roku od dve godine, jel tako? Ali ne mora da znači, još je ona mlada i tako da... To se apsolutno slažem, ali... Ali dobro skače. Lepije znaš. Jesi bila baš u prvom redu ili tu negde sa strane? Da znam gde je dobra pozicija. Sad kad je ona već iskusna u tome... Pa hoćeš sada da nam odeš kad se kamere ugase? Naravno, hoću, naravno da hoću. Mislim da opet nije baš presudno gde stojite, već je bitno da prosto stojite na nekom mestu gde možete da reagujete u svakoj situaciji. Aha. Znači, ali dozvoljeno nekako... se malo gurne, štipne, počupa, pa ne znam, zgazi. Ispod pojasa, samo ispod pojasa. Ne znam, uglavnom, moje kotanje Bidermajera sada, na ovoj svadbi, je bilo tako što sam stala sa neke strane, nisam stajala tačno na centru. Dobro. I kada je mlada krenula da baca... Videla si da malo ruka vuče u stranu. Ja sam obratila pažnju na deo... Vidi, to može da se na... Ko fakultet kad se završava, dobro? Da, da. I bitno je da se prati, da se prati očima, da imamo taj neki vizualni kontakt, gde će... Vidjeti. Može da je hipno... Putanja, putanja. U gori se list zeleni, jaj draga, zagrljeni. Mladožena neće da jede, pa treba da mu njegova tašta da neki dinar da bi krenuo da jedem. Kao što mi uzimamo kintu, tako i on. Sad će tašta pomoga malo. Pa se vrati apetit. Dosta vremena. Nisam bio glad. Šalim se, to je naš običaj da bi mi platili da jede. Možda ne volite strane, pa. Ovo već mi dolazi. Može li? Ajde, može. Tako. Znači, vratim se peti, dobro. Jedan aplauz za Zeta. Treba da dever da sačuva mladu nešto, bilo šta da se ukrade mladi, opet moraju da kupi isto kao što su i ovaj Barja kupili. Nema mi sandale. Nisam ni primetio da je sestra prišla joj. Mene ocrli ste danas. Osim to demotor ili traktor? Ni jedan ni drugo. To sam planirala od samog početka da ukradem tu cipelu. I u tom trenutku dever nije bio tu i tu mi se ukazala prilika da mogu to da učinim. Jo, jedno da date lepo on još. Sad je posta i ne treba, joj, šta mi ne treba. A imate li vi kakve ukući sandale, ljudi? Plaćao sam danas, kad smo bili za mladu, plaćao sam na potoku kad su mladu zetovi je pojili i na kraju večeras ovo što su mi cipelicu ukrali, te sam i to morao da platim. Šta treba? A ja ti vrati, nema toga ništa. Šta nema? Nema toga ništa. Šta treba još, koliko treba? Idi, Marki, daj kulima na dole. Svaka čast, djelaj. Bolje. Riješe. Spasio si. Zadovoljna sam kako je Dever platio, tako da dobro je sve prošlo. Platio sam ko upola mlade. Nisi se obrukao, važno da je veselo. Veselje je za sada dobro, dobar je provod, a sada vidjet ćemo dok ćemo ostati. Nije kao u restoranu da je ograničeno da bi moralo da se završava ranije. Ovo je kod kuće, može da traje do zore. Puno ljudi, atmosfera je predivna. Ma razigrani svi, nema tu stidljivih. Kad se popiju dve rakije, stidljivih nema. Veselo, veselo i toplo, veoma toplo. A topao je i ovaj čuveni svadbarski kupus. Ponos ovog kraja. Pa ovde ima više mesa nego kupusa. Vreme je da se lomi prijateljska pogača koju je spremila mladina mama. Sad su naše naučile mlade, piju kapu, a sve tebe rade. Kada se posluži kupus, ide lomljenje prijateljske pogače, to lome prijatelji, i onda ide pogača između stolova da svi probaju prijateljsku pogaču. I buklija, naravno, rakija i pogača ide zajedno.
Možemo li o sebi da pričamo? Nikako, mora se čuje. Evo je tu, ja ne znam da pričam. Desni tram. Na desni. Ovako. Ovako. E, tako. Kako znaš? E, on se najviš koji se nisi svijet ime svoje gdje carstvo kori. To je te naš, ja ćeš tako znaš. Na glas, na glas. Kao ono što mi je oprasno više. Ne čuje se ništa. Osim činim da si zla. Jel, dobro? Prijatelj, jesi ti doro školu? Jesam. Ali briga, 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 mislim. Pojimo, je tako? Pustim. Ovako. Može, još jedno. Dobro, prijatelj, malo ti ruk, evo, daću ti malo. Da se izljubimo. Zdrupte se. Treba mi prije da se izljubimo. Prijatelju, da vam bude sretno prijateljstvo, da te da vam bude svi. Bude na račinu. Zetovi vode mladu kroz goste i sakupljaju delilo. Na jednom platovu nosimo jabuku izbuštenu sa sitninom, sa dinarima, sitnim dinarima u kovanicama i nosimo kroz narod. I dvojica su vodile mladu, ja sam nosio ispred plato koji su oni narodi stavljao novac tu. Prikupili smo tako lepu svotu za mladence. Što se kaže, on je skidao kajmak, a mi smo vodili mladu. Vodili mladu, jesne. Belilo je kao dar od svih gostiju za mladu, za kao pomoć za venčanicu da plati, šminku i tako to od tih stvari koje zahtjeva mlada za taj dan, za svadbu. Ali tu su opet zetovi koji vode mladu kroz šatru. Naravno. Zetovi su glavni ti koji idu sa mnom, naravno, na čelu. Sprovode me između gostiju i svih ostalih svadbi. Nisam brojala pare, ali imat će vremena kasnije, sad trenutno ne mogu da postignem na sve strane. Trubači najavljuju ono što sladokusci željno iščekuju. Svadbenu tortu. Želim im svu sreću u budućnosti i sve najlepše. I puno deci. Malih beba. Pa želimo im sve najbolje u životu, da imaju dosta dece, da se slažu, da... Da se vole, da se poštuju. Jeste, da nastave što su započeli. Sve naj. Da bi moje strane baš... Živi, zdravi, veseli, da imaju i dece, da imaju rode, porode, svega. Sve najlepše, najviše sreće i zdravlja. A drugo sve, sve će biti. Sve ostalo će biti i dece dosta. Ja im samo želim puno sreće, puno zdravlja prvenstveno i mnogo dece. Da si kuće i mi smo tu da pripomognemo koliko možemo i eto. Želimo mladencima da budu srećni i do kraja života i da imaju puno dece, zdravlja i sreće i to je nešto najlepše na svijetu.
ćemo po svemu, bukvalno krenuši od običaja, velikog broja ljudi. To je prvo, se kaže, jedna veća svadba u selu, posle koliko godina. Ovo je do sada najljepši dan u mom životu, pre svega zbog venčanja sa Suzanom i zbog svadbe, i zbog prijatelja što su došli, rodbine. Mislim, to je nešto najljepše što može da se desi čoveku u životu. Da se okupi cela porodica na jedno mjesto, da uživaju, da se vesele. U srcu Šumadije danas su se venčali jedan Vlade i jedna Suzana. A mi ih ostavljamo sada da nastave svoje veselje sa svojih 800 zvanica. A koliko smo čuli, i sutra nastavljaju. A mi, dragi gledaoci, se sa vama vidimo u nekoj novoj svadbi iz moga kraja.